Ja sam sve, sve turnire gledao, sve mečeve sam gledao. Sad ne bih da ja upoređujem, vi to dobro znate na sebi. Ali ovo u Herceg Novom, ovo polufinale i finale, ja bih rekao da su bili najkvalitetniji rivali, da su fizički bili izuzetno jaki i da su, što se tiče visine, što vi nadoknađujete na drugi način, svi bili jači od vas. Jeste, jeste. Pa znate kako, postoji tu više faktora. Evo, recimo, dobra ekipa može se, sad mnogi kukaju na, i žale se na suđenje. I jeste to veliki problem u ovom sportu, dolaze košarkaške sudije, a sport je potpuno različit i šta je kvalitet dobre ekipe je da se što pre prilagodi sudijskom kriterijumu i sudijskim greškama i tako da eto to je jedan od faktora. Drugi faktor je vetar. Za razliku od dvoranskog turnira. Obruč, podloga, da ne priča sada 35 stepeni napolje, dobro, svima je tako, ali ko se brže prilagodi uslovima, on ima veće šanse da pobedi. Tako da, ali to u vezi sa suđenjem je jako bitno, ja to govorim mojim saigračima, šta ne može se promeni, ne razmišlja se o tome. Jednostavno sa sudijama neka onako površan razgovor, ne dozvoljavaš da ti to iscrpi energiju, ideš dalje, prilagođavaš se, pokušavaš da uđeš ti u njegovu glavu, da vidiš šta bi on sudio, šta će da sudi, šta ti je sudio, razumete? Tako da, to su sve faktori koji utiču i onda uporedite sa nekim turnirom gde mi igramo već pet i osvajamo pet za redom, ali smo prilagođeni na uslove. Znamo sudije, znamo kakva je igra se u sali, kakav je obruč. Ovde sve se to menja. Druge sudije, drugi obruč, druga temperatura, vlažnost, vetar. Tako da, dobra ekipa, svemu tome treba se prilagodi i da pobedi sve. Nisam hteo da sudije pominjem, ti ja smo ih pominjali u komentarima tokom turnira, ali jeste, kriterijum bio drugačiji. Ne bih rekao da su želeli da pobede jedni ili drugi, ali toliko znaju. E sad, hoću da pomenem, ti si već surovi profesionalac i za tebe nema izgubljenog trenutka i sad si malo čas bio na treningu. Kako se u ovakav ritam prilagođavaju Sale, Dule i Džoni? Pa, znate kako, oni su na putu i sve su veći profesionalci, ali vjerovatno im je strano, kako da kažem, stran ovaj način i treniranja i takmičenja, pre svega to su strahoviti napori i ono što ja, mislim, zameram, nema šta, mi smo prijatelji, pričamo o svemu, svaki vikend je paklen i oni posle ovoga, recimo, iz mog ugla bi trebalo da rade neki oporavak, ali normalno, teško je u našoj situaciji, oni su, Đone i Dule su dole, Sale vamo, nismo zajedno kao ekipa, barem tamo do sreda četvrtka, nismo zajedno. I onda, mislim da je profesionalni tip, odnosno, to profesionalno ophođenje bi bilo već ulazak posle jednog dana u neki trenažni proces, gde bi telo trebalo da se kroz trening oporavi, da bi ti onda već u srede pojačavao i prisjećao telo na napore koje ćeš da doživiš za vikend. Jer mi surov ritam imamo, da ne propuštamo turnire, igramo i dva turnira u tri dana, neki put dva turnira u dva dana, što su strašni napori.